ja leti pomoću krila. Prvo uhvati zalet. Ide na gore u vazduh i ponekad krene ovako. Avion može da leti jedno 5000 sati. Uče decu da lete kad porast. Kako se sleće na pistu, kako se poleće. Kako izbaci točkove. Kad budu rekli sledeća stanica, onda mora da stane. Pokažu te dugmiće i kako lepo pravo vaziti. Kad je nekom blago u oblacima, to znači da je mnogo uobražen. Pa onda nemam glavu. Vidi, ja mislim, ptice. To mi je leđe kada sam ušla neki crtani film. Avion može da prođe kroz oblake zato što su nežni. Zato što su oblaci kao vodena para. I zato što ga oni održavaju. I onda se prođe avionom. Nisu tvrdi onako. Ne osjeća se uopšte da smo prošli kod oblaka. Skoro da ne možeš da ga vidiš jer on leti. Zato što je u visini. Na 10.000 metara. U blizini su baš veliki. Baš veliki. Veći od nas. Ako dođe jedan veliki, ja ću se onda voziti. To nikada nisam probao i želeo bi da probam. Jer bi mogao da vozi moju porodicu. Babu i dedu, tetku, snaju. Može svašta nešto da se vidi. Ja kad bi vozila avion, satrla bi u Disneyland da posetim svoje junake.